Sa svojom pozitivnom energijom djeluje i sigurna sam da će i na vas tračak te energije prenijeti. Zuzi Zu, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, pozdravljam sve gledalce, pozdravljam vas u studiju, hvala na pozivu. A vi onako uvijek nasmijani, vedri, raspoloženi. Ja sam takva osoba. To je moj, što kažu, zaštitni znak osmijeh, ali nije takva. Imam i tako nekako usta koja se sama smiju, čak i kad ja neću. Naši gledalci su uživali u intervju sa vama u našoj emisiji u Društvu Sat. Tu smo nekako imali prilike da čujemo više o vašem životu, vašoj karijeri. I tad ste nam nagovijestili da ćete uskoro nešto raditi novo. Sada je to novo ugledalo svjetlost dana i evo, to je povod našeg današnjeg druženja. Da, u stvari, ja sam već prije nego što smo mi razgovarali u Društvu sa, moram reći da sam dobila toliko pozitivni, dobila sam puno poruka, dobila sam i na mobilni, u inboxu, u Facebook. Mnogo je ljudi stvarno gledalo emisiju i mnogo su pohvali, bilo im je interesantno jako to, ta emisija u Društvu sa. Da, muški magazin je onako o životu, o karijeri. Da, da, da. Pa, da, malo je podugačko zato što baš se ja imam nešto svašta mi se dešavalo, sudjelovala sam puno u svega. Tako da, eto, to baš vam hvala. Mne je mnogo drago što sam to ispričala baš vama. Jer to, mislim, ne traži baš da se priča život, šta se sve dešavalo. Tako je. A spot je snimljen prije toga. Znači, spot sam snimala, zove se San o ljubavi, pjesma. Znači, pjesma je moja, aranžman je napravio Muris Varajić. I pošto je pjesma tako neki tip tog nekog evergreena, te neke stare pjesme, recimo, mada vrlo moderno zvuči, to ćete čuti, jel? Ali ja sam rekla daj, hoću da mi bude aranžman u stilu tom nekom San Rema, taj neki veliki orkestar, jer je takva pjesma je baš onako za pjevača, da otpjeva pjevač. I tako da on je baš napravio divan aranžman. A dok se to ja sve radim, ja radila sam jedno godinu dana na pjesmi, ja u sebi zamišljam šta, mislim, sam uvijek zamišljam kako spot da ide, zato što ja svoje spotove sve vodim. Ja sve vodim, mislim, od početka do kraja. Kako vi zamislite. Da, sve mora biti kako ja zamislim. Pa zato što ja ne mogu da budem od onih pjevača kojem se napravi pjesma, urade sve, on dođe u studio, otpjeva, on samo kupi pjesmu, otpjeva to i onda poslije sve plati, uradi spot. To, mislim, nekoga oblači i šta znam. Ja o tome svemu razmišljam od početka i onda zbog toga imam zaista dobre spotove. Mislim, svi kažu da imaju dobre, ali ja zaista imam dobre i vrlo jeftine. Mada izgledaju visoko budžetno, ali uopće nisu. Ali samo zato što je to jako puno radim. Znači, onda u meni je, naravno, ako je San Remo, moraju biti haljine. Materijale prilagođene za prilagođene, znači moraju to da budu svečane haljine. Tako da sam ja materijal, recimo, kupila još pretprošle godine u Amsterdamu sam kupila materijale kad sam bila. Onda sam zamislila kakvu hoću kroj. Had mi je sašio haljine, mnogo pomogao u tome isto. Mislim, ja uvijek imam saradnike, naravno. Da. I onda sam napravila, evo, ja moram se pohvaliti, evo, to je, recimo, napravila sam ovu narukvicu za bijelu tu haljinu u kojoj trčim po... E sad sigurno sam na kovog da će se svi javljati da im uradite takvu narukvicu. Možda se počnete baviti ručnim radom. Pa ja se bavim ručnim radom. Ja čitav život to radim. Ali za širu publiku. Pa ne, ja samo za sebe. Ali kad imam zlatnu haljinu, isto imam zlatnu narukvicu koja se ne vidi toliko jer se malo spojila i isto božanstveno stvarno. I tako da sam te specijalne narukvice uradila. I onda sam htjela da to uradim u Narodnom pozorištu jer je trebao neki ambijent tako da bude otmjen u istom stilu, jel sve. Međutim, Narodno pozorište je dosta skupo, košta da se iznajmi pozorište, onda sam htjela da ja stojim na sceni, da orkestar iziđe iza mene kad ta pjesma grune, da ono ga podignu. Mislim, bilo bi jako efektno, ali i to sve košta, tako da sam onda, ja nemam te pare, naravno, i ja sam odustala od toga. I pošto šetam dosta Wilsonovim, prolazim pored Zemaljskog muzeja koji je zatvoren, ali su mu bila otvorena ona zadnja vrata što vode u baštu i ja uđem unutra. Nisam baš dugo godinama bila. Uđem unutra i prolazim i dole u podrumskom stanu žena, otvoreni prozor, je bilo lijepo vrijeme, žena razvija pit. Ja kažem, hoće li to ta pita?
Treba pomoć. Kad će biti gotova. Ja pa da, glada. Da se poje. A ona samo kako razvija podajak, ej, Zuzi, Zuzi, baš mi je drago što se navratila i ne kaže, evo sad ću ja, kaže, pravim. Sad će biti gotova. Sad će biti. To je, ona čuva sa svojim mužem, on su čuvari muzeja. I sad ja kažem, mogu li ja malo da uđem, onaj, nisam baš dugo bila, jer se prođe kroz neku veliku, ovaj, kao pothodnik, pa se iziđe u taj, u ono njihovo lijepo dvorište sa fontanom i to sve. I tako obiđem ja to sve, onda se čujem s direktorom, obiđem sam muzej, određem sebi lokacije, oni su mi dali, rekli, Zuzi, mi tebe svi obožavamo. Šta god treba, sve. Mi smo tu na raspolaganju. Jeste, stvarno su mi izašli fenomenalno. Naravno, ja sam sve troškove platila, jel, koje trošenja struje i ostaloga. Mislim, ja sam tu. Tako da sam ja, onda sam poslikala sve gdje hoću, stepence, taj koji dio mi treba. Pozvala sam jako dobrog majstora za svjetlo, zato što mi je bilo jako važno da imam. Vidjet ćete, svjetlo je stvarno fenomenalno. Jer muzej dosta je, mnogo je i propao. Jer godinama se nije renovirao, ljudi nemaju platu, ne ide im radni staž. Da, to je strašno. A oni svi dolaze na posao. Kad su oni posipali šljunak, mislim, onda sam ja češće dolazila oko fontane. Ja sam rekla, eto, i ja hoću da radim te vrtne, jer ja to volim. Radove me ga dalje. Ima nas dosta, mi oni svi to rade. I svi dolaze na posao i ja sam, eto, nekako se s njima strašno združila kroz to sve. I posebno u tom spotu je Mario Drmač, kojeg sam ja gledala u Narodnom pozorištu svoje vremenog. On je glumio fantoma iz opere, pjevo je, jel, taj musical, i meni se to dopao, taj njegov kostim koji je strašno išao po mom nekom uz muzej, uz moje haljne, uz moju pjesmu, i tako da mi je Mario Drmač glumio u mom spotu i fenomenalan je, to ćete vidjeti stvarno. Nisam ni ja loša s obzirom da nisam glumica, ali sam stvarno dobra. E sad, spomenuli ste styling, spomenuli ste ko je učestvovao sve u spotu, da. Sve ste to nekako i dosta toga ste vi. Invenio grup je jeste, on je snimao. Imala sam nekoliko tih grupa, imala sam ju ovu, koji su radili podnu maglu, zato što sam ja htjela da imam podnu maglu, ono što za zvjenčanja koristi pa se po njoj pleše. E to je, ja stojim na stepencama u zlatnoj haljni, za mene curi podna magla, fantastična scena. To ćemo sve da vidimo. Da, hollywoodska scena. Ono što sam htjela malo prije da pitam, kad sam rekla da ste vi to sve nekako upakovali, interesantno jeste pitanje koje se brinuo za vaš frizur. Za frizuru se niko ne brine, čak i ni ja. Znači, frizura je, legneš ovako, ustaneš onako, ako je malo onda tap, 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 evo i to je frizura ovako. Baš imate nekako karakterističnu frizuru po kojoj vas svi poznaju. Pa to je ta afrofrizura, ja imam kovrđavu kosu od koje sam jedno vrijeme bježala, a onda sam skontala da je to, mislim... Zaštitni znak. Da je to, i postoje zaštitni znak, i tako da ja to imam već jedno 30 godina. Mislim, imala sam i ja, sam se farbala u plavu svoje vremeno. Ne možete zamisliti, ali eto ima. I to je bilo. Sve plave. Evo, ja sad prolazim kroz te neke faze da promijenim sve što hoću. Da promijeniti, da. Pa da, pa to je tamo neke godine, 20. se to nešto radi. Odnosno, i prije sam ja radila. Dok sam išla u gimnaziju, ja sam to sve isfurala. I onda sam skontala. Onda je na kraju sam... Prevladilo to što... Nije, nego sam otišla, ja sam bila manekenka jedno vrijeme, to nisam ni pričala. Kad sam došla u Sarajevo, moj prvi... Pa nešto se moram da ostavite i za ovu emisiju. Ja imam i svašta. Moj prvi što sam zaradila je bilo od manekenstva. Nekoliko revija sam nosila, ali izabrali su me zato što sam visoka. Mislim, išla sam u Selju, oni su rekli, onda sam ja otišla kod Fadil Toskić, tad u to doba nije imao radnju, ali imao njegov brat Aljo. I u to doba je bilo vrlo moderne ove afrofrizure i to. I sad to je sve je kovrđavo ono, ali onda je to meni Aljo oblikovao. On se tek vratio iz Londona, ili je Fadil se vratio, još je donio onaj neki sjajni sprej koji sad naravno imaju svi, u to doba je to bilo nešto čudo. I on je meni napravio tu jednu tako okruglu, mislim, jer je treba oblikovati ipak. I još išao tako okruglo i to sve podigo, jer to ipak treba dosta pjene, laka i to. I onda je stavio unutra ove šljokice i ja kad sam se pojavila Titovom, svi su gledali u mene kao u čudo.
Mi se uvijek seti tako. I od tada ja nemam ovu frizuru. Da, od tada imam tu frizuru. Prista i kao što ste sami rekli, nekako zaštitni znak je za vaše ime i brand koji ste izgradili i godinama i gradite. Ja predlažem da u nastavku pogledamo spot, jer evo toliko iščekivamo i iščekivamo taj spot. Toliko sam nafalila spot da je sad vidimo. Redi da pogledamo pa ćemo se rado prokomentarišiti. E, super, to mi se sviđa. Važno, idemo uživati u spot. Zaista predivan spot. Ovo je jedinstvena prilika da sam ja nekako ostala bez komentara. Da, spot je dosta ženski, moram priznati. Da, onako pjesma je baš emotivna. Pjesma je ženska, da. Nije muški spot, ženski. Kako vam je sad bilo kad ste gledali? Pa ja sam jako tu, naravno, mislim, osjećam strašno puno jer ja sad to radim godinu dana. Mislim, na svemu, znači muzika, tekst, aranžman, haljine, lokacije, jer ja sam i producent, izvršni producent, scenarist, sve određujem, sve. Šminka, ovdje se nisam sama šminkala, inače se šminkam i sama, znam, Ederlezi sam recimo nas troje radila samo, znači imala sam kamermana i ja sam sve radila, ostalo ja sam šminkala se. Zaista svaka čast. Ja sam iskreno uživala u spotu jer zaista je pjesma i emotivna. I nekako pomješana sam emocija. Jeste neka ta pjesma, San Remo neka pjesma koja je zahtijevala ovako i haljinu i sve. Evo sigurno sam da će se danas ova pjesma zaista više puta moći čuti na našem programu. Zizu, hvala mnogo na izvojnom vremenu što ste ovako divno predstavili vaš projekat. E, hvala puno, hvala vama. Družit ćemo se još. Važi, važi.